I pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj recenziji stripa. Danas se bavimo jednim novim strip junakom na mom kanalu. U pitanju je junak pod imenom Dragonero. Predamnom se nalazi nulta knjiga od izdavača Veseli četvrtak. Ja ovu priču posjedujem isključivo u ovom izdanju od Veselog četvrtka, međutim, ovu priču možete pronaći i u Libelusovom izdanju. I koliko je meni poznato, jedino ova dva izdavača posjeduju ovu priču Dragonera. Ispravite me u komentarima ako sam zaboravio neko izdanje. Dakle, ovu priču su ju radili sami tvorci lika Dragonera, dakle Luka Enoh i Stefano Vieti. Obojica su zaista čuveni italijanski autori, najviše čuveni po pravljenju i animiranju crtača, ali i za stripove su poznati, poput Luke Enoha koji je, osim Dragonera, stvorio i čuvenog junaka Geu. Što se tiče Stefana Vietija, i on je isto zaista poznati, on je radio i na mnogim drugim strip serijalima poput Martin Misterije ili Nata Nevera, a za crtež se pobrinuo Giuseppe Matteoni. Tako da, ljudi, možemo krenuti na recenziju. Dakle, ovo izdanje od Veselog četvrtka, moram priznati, i nije naročito kvalitetno, s obzirom da su meke korice, znači sama knjiga nije ukoričena, vrlo se lako oštećuje, meni je već oštećena na mnogo mesta, kao što vidite ovde. Generalno, cele korice su prilično onako nekvalitetne, ja sam morao i da polepim ovde dole, ali u svakom slučaju se više isplati od Libelusovih izdanja koje su nenormalno skupa, tako da u svakom slučaju najbolji izbor je ovo izdanje od Veselog četvrtka. Dakle, ovo je uopšte prvi strip u Veselom četvrtku koji je izašao što se tiče junaka Dragonera, dakle prvo ikada što je kod nas viđeno što se Dragonera tiče. I takođe, koliko je meni poznato, ovo je prva priča uopšte o Dragoneru od kad su ga Luka Enoh i Stefano Vieti stvorili. U Libelosovom izdanju se ova priča zove Korijeni, tako da mislim da je ovo prva priča o Dragoneru. Tim imamo i ovu prilično prostu nastavnicu gde se nalaze samo glavni likovi serijala, čisto za upoznavanje, pošto je, jel te, i prva priča. I dakle, zanimljivo je da se osnovni podaci o stripu nalaze sa suprotne strane nego obično. Dakle, evo ga, kao što vidite, koga zanimljaju svi osnovni podaci o stripu. Također imamo i mnoge razne dodatke u ovoj prvoj knjigi. Imamo sve informacije o glavnim likovima u ovoj knjizi. Dakle, Sera, Ekuba, Alben, Mirva. Dakle, vidite, imamo kompletno sve informacije i podatke o svakom od glavnih likova i koji će se nadalje pojavljivati u serijalu Dragonero. Dakle, vidite, sve je zaista bogato, tako da je u tom pogledu izdanje jako dobro i ovde imate ukratko o čemu se radi ova priča. I dakle, kao što sam rekao, ovo je nulta knjiga od Veselog četvrtka, ima ukupno tri, dakle nulta, prva, druga i treća, dakle četiri knjige ukupno, ovo je nulta, prva knjiga je najređa, nju jako teško naći, ja nisam uspeo da nabavim, drugu i treću je vrlo lako naći, tako da, evo, ovo predamnom je nulta knjiga. Dakle, pre nego što pređemo na stvar, moram malo reći nešto okvirno u samom serijalu, dakle, glavni lik jeste upravo ovaj čovek sa mačem pod imenom Jan Aranil. I dakle, ceo serijal Dragonero je dakle jedan fantasy serijal, čisto onako fantasy žanr, znači jedna fantazija, onako klasična fantazija, dakle ono čarobnjaci, goblini, vile, zmajevi i sve ostale onako karakteristike fantasy žanra. I ja lično uopšte nisam fan fantasy žanra. Od svih žanrova koji imaju, meni su ubedljivo najgori i koje ja lično najviše ne volim jesu fantasy i sci-fi, dakle naučna fantastika. Međutim, moram priznati da me Dragonero onako prilično prijatno iznenadio, s obzirom da je, dakle, fantasy žanr u pitanju koji ja ne volim, i moram reći da sam prilično podcenio sam serijal.
Moram reći da to sve stoji, to jeste da mi jeste prijatno iznenadio, ali i dalje je moje mišljenje ostalo na tome da u fantasy žanru nema mnogo prostora za mnogo nekih originalnih ideja, tako da je i u ovoj knjizi imamo jednu prosto kliše priču, onako sve već viđeno, ali moram reći da mi se sve ukupno gledano jako svidao strip i kao što rekoh, pošto nema prostora za mnogo originalnih ideja, naravno da će biti dosta temelja na mitologiji i mnogim drugim klasicima fantasy žanra, tako da se u ovom stripu Dragonero mnogo, mnogo imamo inspiracije iz, dakle, naravno, fantasy klasika poput Igre prestola i Gospodara prstenova, dakle imamo tu i karakterističnu mapu samog sveta koju imamo i u Gospodaru prstenova, imamo mnogo, dakle temelj ove priče je upravo na Igri prestola najviše, ali naravno da ima i puno inspiracije od Gospodara prstenova, moram reći da je prilično puno stvari preuzeto odatle i iskopirano. I takođe ja nisam fan tih serijala, što mi je, kažem, malo pogoršalo stvari i pre svega ima puno elemenata iz nordijske mitologije. Dakle, priču vam u svakom slučaju neću mnogo spojlati, kažem, priča je prilično kliše, dakle, reći ću vam samo na koji način. Dakle, ovo je čist onaj tip priče gde imamo jednu staru priču gde je nekada jedno drevno zlo pobeđeno, ali tu naravno ima i neko proročanstvo da će se to zlo sada opet vratiti i onda imamo tu okupljanje tih glavnih likova, okupljanje starih prijatelja iz vojske, iz rata i ponovna borba protiv zla. Dakle, kažem, to je sve već viđeno i onako prilično poznata priča svima. Dakle, pre svega, celokupan ovaj novi svet treba dobro proučiti, tako da se ovde vam se nalazi celokupna mapa. Dakle, najveći deo zauzima Erondar, to je carstvo. Tu imamo ovaj veliki bedem koji odvraja carstvo od zemlje zmajeva i dakle, ovaj bedem je ključan u priči. Međutim, tu imamo i ovu šumu i ovo veštačko jezero. Sve ovo je jako bitno i moram reći da u ovoj prvoj knjizi nismo uspeli, tačnije nije bilo dovoljno prostora da se upozna dovoljno celokupan ovaj novi svet. I što dodatno pogoršava stvari, Dragonero na našim prostorima nije toliko popularan junak, tako da smo sa njim jako, jako slabi što se tiče Besok četvrtka. Imamo samo 4 knjige i nekoliko obojenih programa. Dakle, jednostavno, ovaj serijal ima velike potencijale, ovo je jedan skroz novi svet, još neistražen, kažem, ima velike potencijale, ali zbog tog manjka popularnosti to će jako, jako teško ići, tako da ovaj serijal je slab jako. Ali, kažem, iako je jako puno stvari uzeto i iskopirano iz dakle, tih Igre prestola i Gospodar prstenova, naravno. I dalje, Dragonero ima taj neki svoj šmek koji je onako samo za njega svojstven, tako da generalno gledano sama priča i celokupan serijal mi je jako, jako zabavan za čitanje, pored svega toga, dakle, ova knjiga se jako brzo čita, ima puno dešavanja i sviđa mi se što se pre svega ne troši puno vremena na neke bespotrebne stvari, dakle sve je na svom mestu i kažem ima taj neki svoj šmek i neke definitivno velike kvalitete u toku priče, sviđa mi se, uvek mi se u fantasy žanru sviđala ta neka podela, da kažem društva, sve mi se to jako dopada, ta hijerarhija prikazana u ovom stripu, ti čarobnjaci prvog, drugog reda, dakle te tehnokrate, imamo neke unutrašnje sukobe, dakle građanski ratovi i ostale stvari. Dakle, u ovom stripu imamo stvarno puno takvih stvari, imamo i izraženu tu političku situaciju, imamo nekoliko i rasističkih elemenata, pošto imamo više tih rasa, imamo elfove, orke, čarobnjake i generalno uvek mi se ta društvena podela jako, jako dopadala uopšte u fantasy žanru, a i u ovom stripu Dragonero je isto to jako, jako dobro urađeno. Glavni likovi su takođe odlični, simpatični, pamtljivi i razgrađeni do krajnjih granica.
Tu naravno imamo glavnog lika Jan Aranil, on je jedan stari borac iz rata, jedan nadaleko čuven po imenu ubica zmajeva i po povratku tog velikog zla, naravno da će se i Jan Aranil vratiti da se ponovo bori protiv tog zla. Međutim, moram reći da mi se Jan Aranil nije toliko svideo kao lik, on je prosto isto jedan klasičan lik, uvek mora postojati taj jedan lik koji je onako najmoćniji i najviše uključen u priči i koji je u svakom slučaju mnogo bolji i mnogo predstavljen kao mnogo moćniji i veći od ostalih likova. Dakle, ovde je Jan Aranil isto prikazan kao jedan prosto mitološki lik jednih neverovatnih sposobnosti bez ikakvih mana i slabosti. Ja lično ne volim takve likove. Mnogo mi se svidao Na primjer, mnogo mi se više svidao njegov najbolji prijatelj Gmor. On je pripadnik rase Ork. On je zapravo jedan jako zanimljiv, onako drzak, a opet uvek spreman da pomogne i odan svojim prijateljima i zapravo ima neke svoje mane. Dakle, na primjer, Gmor mi je jedan odličan lik koji mi se mnogo više sviđa. Ima tu neku netrpeljivost i jednostavno jako mi se mnogo mi se dopada, mnogo više od Jana Ranila. Tehnokrata Mirva mi se takođe jako dopada, njena karakterizacija je odlična, jedan najbolji definitivno ženski lik, jedan od najboljih koji sam video. Dobro, tu imamo, dakle, naravno da će tu postojati neki najjači čarobnjak poput Albena, on ovde ima ulogu Gandalfa, dakle naravno da će u fantasy žanru uvek postojati neki takav lik, onaj mudrac koji uvek sve vodi tu priču, zna sve, dakle to je sve klasika. Crtež Giuseppe Matteonija je stvarno odličan, kao stvoren za ovu priču i kao stvoren za crtanje, dakle, tog fantasy žanra. Dakle, ovi kadrovi su stvarno dobri, odlično je prikazao bukvalno sve. Imamo tu razna stvorenja, zmajeve i čudovišta, tako da je stvarno je odličan crtež, definitivno jedan od najboljih za Bonelli izdavačku kuću. Dakle, neki zaključak. Nije loše, dakle, meni se svidelo, dakle, priča je pre svega jako zabavna, ubija dosadu u svakom pogledu, brzo se čita, moram reći, jednim prilično razočaravajućim krajem, ja strašno zbrzan, dakle, u tri strane je urađen kraj, tako da kraj je stvarno jako, jako loš, ali generalno gledano ima puno nekih velikih kvaliteta, kažem ima puno prekopiranih stvari iz fantasy klasika, međutim generalno celokupno mi se ta cela Dragonerova mitologija jako svidela, želim da nastavim s ovim serijalom, jer kažem to je još neistražen svet, ima velike potencijale, tako da ću da vidim kakve su ostale priče Dragonera, tako da se nadam da će dalje da izlazi ovaj strip, kažem ima puno elemenata iz različitih mitologija poput nordijske, grčke i ostalih mitologija, ja generalno jako volim mitologiju, ta božanstva i sve to, tako da mi je to jako dobro, likovi su odlični, kažem sviđa mi se u fantasy žanru uvek ta neka društvena podela, imamo puno i nekih različitih stvari, ali kažem, dosta zbrzan strip, onako nismo stigli zbog ograničenog broja strana da vidimo dosta stvari, ali generalno gledano, okej, tako da preporuka od mene za ovaj serijal, vredi probati, ali ne očekivati nešto previše od stripa. Tako da, ljudi, to je to, ukoliko ste čitali ovo, obavezno bacite vaše mišljenje dole u komentarima.